U ovom videu pričamo o tome zašto morate da požurite. Dakle, bitno je da požurite jer se prozor za ovaj tip posla na neki način već zatvara. Prvo, zato što ljudi koji su već uspešni tu, koje možete da vidite koji rade neke stvari online, su tu sigurno već desetak, ako ne i duplo više godina. Sada se već praktično stvara sve veća konkurencija. Dakle, morate da što pre krenete da biste stekli neku izvesnu prednost. Dakle, što pre uđete i krenete da učite te osnovne veštine online rada, to ćete pre da ih savladate i uložite tih svojih nekih, neki kažu 10.000 sati, dakle nije baš potrebno 10.000 sati, ja i neki drugi mentori smo tu definitivno da skratimo to vreme i da vam uštedimo taj veliki trud s jedne strane i veliku muku sa druge strane, ali kao što kaže ona izreka, najbolje vreme da se posadi drvo je pre 20 godina, a drugo najbolje vreme je danas. Dakle, što pre krenete da učite te veštine, to ćete ih pre savladati, a sigurno vreme koje dolazi nije vreme koje će zanemariti taj online rad, sem ako ne dođe, ne daj Bože, neka velika apokalipsa. Dakle, što bude više vreme proticalo, to ćemo svi sve više da se povezujemo sa drugim ljudima jedan na jedan. Dakle, taj veliki edukativni naš sistem polako propada, dakle, sve više potrebe za tom individualnom edukacijom sa jedne strane, sa druge strane taj korporacijski sistem je u suštini negde već prevaziđen jer svi hoćemo da prvo doživimo taj ljudski kontakt sa drugim ljudima, dakle taj neki zanatski pristup i što pre naučite ove osnovne, da kažemo, veštine rada online, pa na kraju krajeva veštine koje će moći da se prevedu i na ovaj regularni život, dakle da kreirate, spakujete nešto što je vredno, da to što je vredno ispromovišete i na dobar način ispregovarate, dakle, za cenu toga. Mislim, pričat ćemo o tim veštinama malo kasnije. Dakle, što pre naučite te veštine, to ćete ih pre primeniti, a samom primjenom ćete ih sve više i više usavršavati, tako da definitivno je vreme odmah da uđete u ovu online priču.